Jasna, kakav je ovo bazar i za koga se danas organizuje? Mi smo se danas okupili da napravimo jedan humanitarni bazar za Romana Šarenca i Veljka Stojiljkovića, deca koja su iz Aleksinca i čiji su roditelji prosvetari. Šta mi ovde danas možemo da kupimo? Pa ovde možemo da kupimo sve što su napravila deca, roditelji i nastavnici. Znači na časovima likovnog, tehničkog, a naravno i roditelji su se potrudili kući da doprave neke predmete, kolače, imamo svašta i lepo bi bilo da dođu ljudi u što većem broju. Ja bih rekao da je ovo pravi mini vašar. Prošle godine ste isto organizovali ovakav jedan bazar. Jeste, prošle godine smo krenuli i doneli odluku da to bude svakog krajem maja svake godine da organizujemo po jedan humanitarni bazar. Ništa, hvala vam što govorite za Aleksinac.net. Ja vam želim da što više skupite sredstva. Možemo očekujemo još neku akciju ovako sličnu u vašoj školi? Sigurno, naravno da su i roditelji i deca i nastavnici vrlo raspoloženi i da će to sigurno biti još neki put. Hvala vam, neću da se znaš, čekaju vas kupci, pa se vidimo na nekom drugom bazaru. Hvala, prijatno i vama.